nastavljamo tu tradiciju, još uvijek jedan veliki broj ljudi poštuje to što mi radimo, a šta mi u stvari radimo, obeležavamo jedan divan dan, jedan svetli trenutak u našoj istoriji. Držimo se malo te tradicije, bez obzira što smo i proevropska stranka, smatramo da se te dve stvari mogu jedna sa drugom. A i nekako je red da tim našim junacima koji su u velikom broju dali svoje živote braneći ovo naše parče na zemaljskoj kugli, da im odamo počast, da im se odužimo ako je to moguće za sve ono što su učinili, da mi možda sada živimo bolje i slobodnije i da, eto, dali su nam jedan primjer, pa to kako misli da treba, tako će se ponašati. Ja mislim da se trebamo gledati na te hrabre ljude koji su zarad Srbije, zarad ideja davali svoje živote i to se nama nije onda prvi put dešavalo, bilo je to više puta. Ovo je jako važan dan za istoriju srpskog naroda i za vašu stranku pre svega. Ovde smo da se obeleži ovaj važan trenutak. Kakva je vaša poruka? Uopšte, mnogo se toga promenilo u odnosu na istoriju. Idemo tim nekim evropskim putem, usmereni smo ka nekim pozitivnim nastrojanjima. Recite nam, koja je vaša poruka danas, pre svega za ovaj dan, a onda i kada pogledamo naše neke političke puteve kojima smo se usmerili? Da, pa kažem, svakako se tih svetlih dana iz naše istorije, iz naše tradicije treba sećati, treba ih uzimati kao dobar primjer, uvijek ih imati negde u mislima i na osnovu i tih iskustava i normalno na osnovu ovog sadašnjeg trenutka, ovih novih trendova, neke opšte globalizacije, donositi odluke. Ako političari budu vešti i pametni dovoljno da iskreiraju te dve stvari, verujem da se može doneti dobra odluka, a dobra odluka je odluka koju će podržati naši ljudi, naši građani Srbije, i odluka koja će Srbiji doneti nešto dobro. Svedoci smo da su Englezi žrtvovali malo svoju tradiciju, eto, zarad Evropske unije, sada napustaju Evropsku uniju, vraćaju se nekoj tradiciji, ja ne bih želio da i mi uradimo nešto tako, verujem, opet kažem, da se te dve stvari mogu spojiti, možda je to i neka opomena ljudima iz Evropi, iz Evropske unije, da više obrate pažnju i da dozvole veću slobodu državama da poštuju svoju tradiciju. Tradicija, istorija je ono što je uvek u nama i to što nas prati kroz budućnost, što nam otvara neke buduće prostore, tako da, opet kažem, verujem da se te dve stvari mogu kombinovati ako imamo dovoljno pameti. Više rodoljublja, više čovjekoljublja, više nekako vere između sve nas, je tako? Pa, jeste, vreme u kome živimo nije lako, znate da je opšta kriza, svetska kriza, pa i naša kriza, pa to prođe, pa evo opet dolazi neka kriza, dakle, savremeno vreme, savremeni trenutak življenja je takav, moraju se svi na neki način snalaziti, ali su i nekada bila teška vremena, pa se ipak ostajalo pri nekim idejama, dakle, ne smemo dozvoliti nijednog trenutka da nas neka kriza ili neka nemaština odvuče na pogrešan put, da zaboravimo ko smo, šta smo. Treba malo uneti više hrabrosti, više strpljenja u svoje živote i mislim da će sve to na kraju biti dobro.